Doktore Žujeviću, emocije. Emocije? Emocije su uvek tu. Kad razmišljaš o tim ljudima, svojim braći i svojim sestrama, moraš da ih imaš uvek. Emocije te čine čoveku. I emocije su nešto što nas razlikuje. Nas i njih. Sad ti dopiši šta su nas, a šta smo mi. Šta su oni. Da. Ko su oni. Ali emocije nam prave razliku. Iže, imaš ili je nemaš. Ili si čovjek ili nisi čovjek. Ajde, što ja plaćam? Što ti plaćeš, prijatelju? Zbog emocija. E, u tome si ti ja razlikujem od njih.